pucanicu da ću mi reći dobro večer. Lupa! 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 Petam se da se nije potpuno iskrivio! Izvini, jel ti možeš u sebe? Meni svi kažu da ličim na tetke, ali ja bih nekako više voljela da ličim na tatu. Mada na njega ne mogu da ličim jer je debel. Devojčice, dekoncentrišeš me opako! Bože, ne možeš ti prema Bogu da se obraćaš kao prema nama, ortacima. Bože! Da te volim, bre, pizdaci materinu! Volim te, bre! Pazi, ono. Bože. Šta si rekao? Šta? Rekao si da slušam Lepu Lukića, to je pano. Bože, molimo ti se nas tri ortaka iz detinjstva. Što si nervozan toliko po mene? Molimo ti se, Bože, da na današnju utakmici između Hull City-a i Norwich City-a na poluvremenu bude nerešen rezultat. Bože. Moje utisci su naravno pozitivni, zato što ja po 4. put radim pozorišni susret. Ja sam Kaća i ja sam u pijanu. Ja se i dalje mnogo stidim. Šta vam kažem u susretima? Da je to veliki posao i da su ovako predstave koje dolaze stvarno divne i da je druženje sjajno uvijek na susretima i šta još da vam kažem? Čekaj da kažem. Pa predstave nam se jako dopadaju, a posebno glumci u predstavama. Jako su zanimljive. I drago mi je što su počeli, a napravili lepo vreme i ljudi su stvarno motivisani i imaju želju i entuzijazam da rade i da najbolje predstave našu gimnaziju. Se ti stidiš? Tu se stidiš, brate. Odora, da se ti mnogo stidiš. Ne, ni malo što. Pa ja se što kažem. Ovo je moj premijer Lazar Lakić. Ćao. Drugi okrugli sto. Za početak odigrat ćemo na mir pucanicu da ću mi reći dobro večer. Ali neki problem postoji, ja već 20 godina ovo radim. Generacije su koje dolaze, pogotovo beogradska deca, ovo stvarno mi je uključeno ljudima u Kragovicu i ja uvijek kad dođem u Kragovicu, ja sam gde su takva deca, nama. Ali oni su tako, oni dođu na probu ovako kao bez volje i imaju da utisak da će se raspasti u trenutku i onda sve bude ono kao da ja kažem dižite se! Znači onda ja dramim, ne znam šta se radim, da bi oni neki deo energije pokrenu i onda to odjednom negde se desi neko čudo i profunkcioniše. Ali bolje oni da kažu zašto te energije nema, ponekad tako padaju, nemaju volju i slično. Ne znam da li vi imate taj problem. Pa pazite, ovdje nije bio takav iz papuča, ali svi pozvali drugi čovjek. Hoću da kažem, nekako je to sve jako dobro povezati i uputiti mlade ljude na te puteve umetnosti, pa sad dok ne dođu. A i ako ne dođu do toga, uvijek je različite su potrebe, u stvari ukoliko raditi sa malim ansambom, sada je Maja kazala da su resursi su različiti i da su mogućnosti za pravnika pozorišnih komada, za ono što vam je neophodno da biste taj pozorišni komad napravili kako valja. Dosta više.